Ljubimci su danas kao članovi porodice, a životinje to umeju da cene. Jedan par imao je psa za kućnog ljubimca koji je po svemu sudeći bio izuzetno privržen ženi koja ga je hranila i brunula o njemu. Jednog dana izbila je svađa između žene i njenog muža. Verbalni sukob je bio na granici fizičkog incidenta kada je besan muškarac u jednom trenutku podigao ruku na ženu u nameri da je udari. Usledila je munjevima reakcija psa koji je odmah skočio na leđa svom vlasniku u nameri da zaustavi njegov napad na ženu. Pas je ne samo uspeo da ih razdvoji, već se potrudio da ga udalji od žene, a potom se vratio do nje da proveri da li je dobro. Ponašanje psa oduševilo je sve korisnije društvenih mreža, iako se ispostavilo da je par čitavu svađu i iscenirao upravo u nameri da provere reakciju svog ljubimca i da li bi ih zaštitio u slučaju bilo kakve opasnosti. Mnogi su komentarisali da su psi bolji od ljudi i da je ovaj pas svojim ponašanjem to i dokazao. To je lojalnost koju većina ljudi ne posjeduje. On je u sekundi i bez razmišljanja skočio da brani svoju gazdaricu. Hrabar pas želi mir. Ne voli svađe. Mnogi su se složili da su psi najčešće zaštitnički nastrojeni prema bilo kom članu porodice. Mnogi su se pitali šta bi se dogodilo da je situacija bila obrnuta. Ipak, bilo je jasno da ovaj pas ne dozvoljava bilo kakvo agresivno ponašanje prema ženi i da se ponaša kao njen najveći zaštitnik.